Čiča, miča, priča za vas, deca. Dobro jutro. Sunce se polako penja iza brda, a farma se budi. Hajde da vidimo ko sve živi ovdje. Petao je prvi na nogama. Ima važan zadatak, da probudi celu farmu. Stoji na krovu kokošinjca i glasno kukuriče. Njegovi pilići ga gledaju i uče kako se to radi. U kokošinjcu kokoške tiho sede na jajima. Greju ih svojim mekim perjem i strpljivo čekaju da se pojave novi pilići. Krava stoji pored kofe pune svežeg mleka. Cela štala miriše na jutro. Bik još lenjo drema u senu. Skuplja snagu za dan pred sobom. A na polju dva tereta tačkara i oko štala. Njihova avantura je već počela, dok se ostali još uvek bude. Mama svinja uživa u doručku. Mljac, mljac, mljac. Puno korito hrane znači srećna njuška. A u blatu prava žurka. Tata i prasići se valjaju i skaču. Prljavi su od glave do repa. Da li će mama imati šta da im kaže kada ih vidi? Ovca i njena jagnjet pasu mirno kraj farme. Jutarnja tišina i rosa na travi. Savršen početak dana. U blizini štale ovan oštri svoje rogove o staru drvenu ogradu. Niko ne dira njegovu porodicu. On je pravi čuvar. Jarac i dva jarića pasu pored štale, mirno i tiho. Ali neko fali. Gde su ostali jarići? Aha, tu su. Mama koza ih je našla kako skaču po klupici kraj trveta. Nestašni i radosni, kao da je već podne. Mama patka i njeni pačići brčkaju se u jezercetu. Voda šušti, a oni kvaču i uživaju u jutru. Tata patak ih ponosno gleda sa obala. Govori im da je dosta kupanja i da je vreme za doručak. Ćuran širi svoje perje. Ponosno vodi male ćuriće kroz dvorište, kao pravi vođa parade. Mama ćurka ih posmatra iz blizine. Zaljubljeno gleda svog ćurana i njegovo šareno perje. Kobila mirno pase travu prekrivenu rosom. Sve je tiho, a ona uživa u svakom zalogaju. A onda juriš. Tata konjiš drebe galopiraju kroz polje, dižući prašinu svude oko sebe. Toliko su brzi da ih jedva pratiš pogledom. Pas pažljivo zakopava svoju kost. To je njegov tajni zalogaj. Niko ne sme da ga dira. Ipak, mačka je već ukrala kost iz činije. Vickasta i brza. Pravi je nestaško. Još jedno prelepo jutro na farmi. Hvala ti što si bio tu sa nama. Vidimo se uskoro u novim pričama, među životinjama koje uvek imaju nešto novo da ti pokažu.